Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo eksponencijalnu nejednačinu, međutim, trenutno je jako komplikovana, želimo što više da uprostimo. Ove osnove su nam date kao decimalni brojevi, pa ćemo to nekako da prebacimo u razlomke ili u cele brojeve. Recimo ovdje imamo 0,5, kako ja mogu to 0,5 da napišem? Ako ga pišem u obliku razlomka, to je 5 desetine, pa te 5 desetine mogu da skratim sa 5 i dobit ću da je to jedna polovina. A šta je to jedna polovina? Pa jedna polovina je isto što i 2 kroz 1, znači opremljam taj razlomak, ali ga stavim na stepen minus 1. 2 kroz 1 je 2, znači to je 2 na minus 1. Znači ovo 0,5 mogu da pišem kao 2 na minus 1. A kako mogu ovo 0,25 da predstavim? 0,25 u obliku razlomka može se predstavi kao 25 kroz 100, pa onda možemo da podelimo i prvilac i menilac sa 25 i to će biti jednako jednoj četvrtini. Sad opet želimo da opremimo taj razlomak, da četvorka bude gore, znači to će biti 4 kroz 1, ali na minus 1, odnosno to će biti 4 na minus 1. E sad dodatno ja ovu četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat, znači to će biti 2 na kvadrat, pa na minus 1, odnosno ova dva možemo da pomnožimo, dvojku i minus 1, pa će to biti 2 na minus 2. I sad ova jednačina, da kažemo, poprima dosta jednostavni oblik, umjesto da pišemo ovu osnovu 0,5, mi ćemo pisati da je to 2 na minus 1, znači imat ćemo 2 na minus 1 od 2x kroz 1 minus x, da je veće ili jednako od ovaj koren. To je, da kažemo, nešto na jednu polovinu, znači kad imam koren iz, da kažem, x, ja to mogu i da pišem kao x na jednu polovinu. Znači to ćemo pisati kao jednu polovinu. Ovo 0,25 ćemo pisati kao 2 na minus 2, znači umjesto da pišem 0,25 pišem 2 na minus 2, prepišem ovo x minus 6, pa sve to korenom, odnosno sve to na jednu polovinu. E sad, ovaj zadatak je dosta prosti. Ako želimo da ga radimo, potrebno je da vidimo odgovarajuće uslove koji ovde važe. Sad kad smo imali ovde koren ovaj na početku zadatka, očekuje se da unutar korena bude pozitivan broj. Sva sreća je da će unutar korena biti pozitivan broj, jer mi ovaj broj koji je pozitivan 0,25 stepenujemo na neki stepen. Znači bilo koji stepen da uzmemo, čak i da je negativan i da je pozitivan, To kad se stepenuje pozitivan taj broj, rezultat će biti pozitivan, pa možemo da nađemo koren iz pozitivnog broja. Ista je situacija i sa desne strane, mada tu je i nebitno da li je rezultat pozitivan ili negativan, ali bit će rezultat pozitivan. Ono što je bitno ovde je da imamo ovde razlomak ovaj. Znači nama se javlja razlomak 2x kroz 1 minus x, ne smemo da imamo u imenjucu tog razlomka dole ovo da nam bude jednako nuli, znači kao da imamo ovde razlomak pa kroz nula. Znači bukvalno ovo 1 minus x će morati bude različito od nule, minus x prebacim sa desne strane postaći x, znači x će morati da bude različito od 1. Ja sam ovde napisao 1 različito od x, dakle uslov rešavanja ovog našeg zadatka, rešavanje ove naše eksponencijalne nejednačine, da x mora da bude različito od 1. E sad vršimo ova množenja, znači sa minus 1 množimo ovaj eksponent, znači to će biti 2, sa minus 1 kad pomnožim 2x, to će biti 2 na minus 2x kroz 1 minus x, da je veće ili jednako od, ovde se isto sad sve množi, znači imam ovu jednu polovinu koju množim sa x minus 6 i to sve množim sa ovim minus 2, znači imat ćemo 2 na minus 2 puta x minus 6 puta jedna polovina. Sva sreća, pa možemo ovde ovu dvojku i dvojku da skratimo i ostaćemo sa desne strane gore u eksponentu bez razlomaka. Ovo prepišemo sa leve strane, a da vidimo šta nam je ovde ostalo, znači ostalo je minus u zagradi x minus 6. S obzirom da su ove osnove 2, odnosno veće od 1, možemo da skratimo te osnove i da nastavimo da rešavamo zadatak bez njih. Znači imat ćemo da je minus 2x kroz 1 minus x veći ili jednako od minus u zagradi x minus 6. Pa ću ovu zagradu minus x minus 6 da prebacim sa leve strane. Imat ćemo znači minus 2x kroz 1 minus x plus x minus 6
treba da bude veći ili jednako nuli. To x minus 6 mogu da napišem i kao x minus 6 kroz 1, pa želimo ova dva razlomka da dovedemo na zajednički, znači zajednički bi bio 1 minus x, što znači da ću ovaj drugi razlomak da proširim sa 1 minus x. Znači ovaj prvi razlomak prepisujemo, minus 2x kroz 1 minus x plus gore imamo x minus 6, što množi 1 minus x kroz 1 minus x, to treba da bude veće ili jednako nuli. Ajmo da nastavimo zadatak, recimo ovde, dakle imamo zajedničku razlomačku crtu, dole imamo 1 minus x, a gore imamo minus 2x, i sad množimo ove dve zagrade, svaki sa svakim x puta 1 će biti plus x, x puta minus x će biti minus x na kvadrat, minus 6 puta 1 će biti 6 i minus 6 puta minus x će biti plus 6x. To treba da bude veće ili jednako nuli, odnosno imamo 1 minus x, gore imamo minus x na kvadrat, zatim imamo 6x i x to je 7x i minus 2x to je plus 5x. Ovde je greška, kad sam množio minus 6 sa 1, rezultat je zapravo minus 6, pa ćemo dobiti ovde ovo minus 6, da je veći ili jednako nuli. Sad ja mogu ovde gore da izvučem minus ispred zagrade, da bi smo imali što manje, da kažem, ovih negativnih koeficijenata, dakle to bi bilo x na kvadrat minus 5x plus 6, čak mogu i minus da izvučem iz ovog dole, znači kad izvučem minus iz ovog dole, neće biti 1 minus x, nego će biti x minus 1, da je veći ili jednako od nule, minus i minus se pokrate i potrebno je da rešimo ovu nejednačinu. Ajmo, ja ću nastaviti ovde, za ovo x na kvadrat minus 5x plus 6, potrebno je da vidimo kad je veće, manje ili jednako nuli, da bismo to uradili izjednačit ćemo sa nulom i rešit ćemo kvadratnu jednačinu, dakle x1, 2 će biti jednako 5 plus minus koren iz 5 na kvadrat je 25 minus 4 puta 6 24 kroz 2 puta a, odnosno 2 puta 1, 2 puta 1 je 2, x1, 2 će biti jednako 5 plus minus 25 minus 24 je 1, koren iz 1 je 1, pa kroz 2, dakle dobit ćemo da x1 jednako 5 minus 1 je 4, pa kad podelimo sa 2 dobije se 2, i drugo rešenje 5 plus 1 je 6, kad podelimo sa 2 dobije se 3, dobijamo ova dva rešenja. Kako bi izgledala ovde ta parabola, s obzirom da je pozitivan ovaj koeficijent x na kvadrat, ona će biti konveksna, ovako smejaće se, imamo nule u dvojici i trojici, nama je potrebno da vidimo gde je ovaj grafik pozitivan, gde je negativan, gde je jednak nuli. Dobili smo gde je jednak nuli, a pozitivan će biti onda gde ovaj grafik je iznad x ose, evo ovde iznad x ose, ovde iznad x ose, a to je u onim intervalima od minus beskonačno do 2 i od 3 do plus beskonačno, tu je pozitivan, a negativan je tu gde je ovako ispod ove x ose, ispod ove crte, znači bit će negativan između 2 i 3. I potrebno je da vidimo znak ovoga x minus 1, izjednačit ćemo ga sa nulom, znači x minus 1 jednako nuli, odnosno x će biti jednako 1, tu je nula. Crtamo ovo, ovo je sad linearna funkcija, crtamo grafik te linearne funkcije, ona je rastuća, zašto je rastuća? Pa zato što je ovaj koeficijent kod x pozitivan, odnosno tu je jedinica, znači bit će rastući grafik, nulu imamo u jedinici, gde je grafik ispod x ose, pa ovde je ispod x ose, što znači da je tu negativan, a ovde iznad x ose, što znači da je pozitivan, i onda možemo da formiramo tablicu i unutar te tablice ćemo da ubacujemo prvo ovo x na kvadrat minus 5x plus 6, a kasnije ovo x minus 1 i gledamo tačke koje nam trebaju, koje su interesantne, znači obavezno ubacujemo minus beskonačno i ove nule. Znači imamo nulu u jedinici, nulu u dvojici, u trojici i imamo plus beskonačno. Baš je ovde skučeno, ali šta se radi? Znači kad gledamo ovaj prvi, on je od minus beskonačnosti do dvojke pozitivan, od dvojke do trojke negativan i od trojke do plus beskonačnosti je pozitivan, x minus 1 je negativan do jedinice, a nadalje je svuda pozitivan, i koji je rezultat? Plus i minus je minus, plus i plus je plus, minus i plus je minus, plus i plus je plus. Dakle, dobijamo da je naš skup rešenja, odnosno da x pripada intervalu od 1 do 2,
ubacujemo 1 i 2, znači mogu da budu rešenje 1 i 2, crtamo ovako srednje zagrade zato što je tu ovo veće ili jednako nuli, ali nećemo baš da nacrtamo da i ova prva zagrada bude, da može da se uključi jedinica, zato što imamo uslov da x mora da bude različito od 1. Pa zbog toga ću ja tu zagradu da prepravim ovako ovu običnu, da ne možemo da imamo jedinicu u okviru rešenja unija, da vidimo koje je drugo rešenje. Drugo rešenje od 3 do plus beskonačnosti, opet ponavljam, uključujemo trojku zato što ovdje u nejednačini imamo veći ili jednako, znači zbog ovog jednakog moramo da uključujemo ove krajnje tačke, i jedinicu i dvojku i trojku. Jedinicu smo morali da isključimo zbog uslova, ali dobijamo dakle da je ovo rešenje naše nejednačine, i sad je potrebno da vidimo kom skupu pripada rešenje ove naše nejednačine, pa pripada će ovom skupu pod D. Zaokružujemo odgovor pod D, zašto? Zato što između minus 1 i 2 možemo da ubacimo ovaj interval, mislim ovaj interval od minus 1 do 2 je veći od ovog, i imamo ovaj interval od 3 do plus beskonačno, znači i njega mogu da ubacimo ovaj interval, ta dva intervala će se poklopiti. Dakle, tačan odgovor je pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.